Gospodine Pavloviću, na pragu smo nove školske godine, 1. septembar, samo što nije. I nekako bih voljela da krenemo od onoga koliko ste zadovoljni realizacijom vaših zahteva u prethodnom periodu. Bilo je problema i prošle školske godine, radili ste na rešavanju tih problema. Koliko ste bili uspešni u tome? Pa iskreno govoreći, ne previše. Zato što vlada vrlo često, nažalost, i to što potpiše, što dogovori, već od usmenih dogovora vrlo malo ima. Tu nema nikakvih rezultata. I ono što je potpisano nije baš uvek realizovano, tako da smo se, sindikat Nezavisnost reči o njemu, je odlučio ove godine da 1. septembra stupi u štrajk upozorenja od 1 sata. Znači, to je zakonski predviđeno kao mogućnost. Zašto upozorenje? Upozorenje da zaista je vreme da se neke stvari rešavaju. I vi znate da sada ima više razloga. Treba da počne pregovaranje u vezi sa kolektivnim ugovorom, tehnoloških viškova ima svake godine, usvaja se novi zakon o platama u javnom sektoru i platama osnovama i zakon o osnovama obrazovanja i vaspitanja. I u jednom i u drugom ima problema i nekih stvari koje nisu dobre za prosvetne radnike. Naprimer, u zakonu o platama u javnom sektoru planira se, znači, to neko povećanje linarno svima, međutim, na taj način mi ostajemo tu gde smo u odnosu na ostale budžetske korisnike, znači to nam ne odgovara. Onda, recimo sad ponuđeno, vi stalno čujete u novinama i u medijima, vidite, nudi se, obećava se u stvari, obećanje je da će se povećati plate u javnom sektoru i tako dalje, prosvetnim radnicima, međutim sa tim povećanjem mi ništa ne dobijamo u principu, jer prvo nećemo ili ćemo dobiti tek ono što smo izgubili pre 2-3 godine sa smanjenjem plate od 10%, onda tih 15% ako bude, to je taman da oni sa najnižim primanjima u prosveti, znači sa 3. stepenom, dostignu minimalac, jer oni sad primaju ispod minimalca, znači imaju manje od minimalca platu. Tako da to kad se prenese i na ostale sa 4., 5., 6., 7. stepenom, tu će opet biti mala razlika, malo povećanje, beznačajno tako reći. Trebalo bi objektivno plata da bude povećana najmanje 20 pa i 30% da se oseti, recimo, da to bude nekakvo realno povećanje od 10%. Tako da, znači, eto, tim zakonom o platama u javnom sektoru nismo zadovoljni, tražimo izuzeće. Neka ostane za zdravstvo, vojsku, policiju, za njih je to okej. Možda nije tako dobro, ali mnogo bolje nego za nas. Da li ćemo uspeti, vidjet ćemo. Zatim, zakon o osnovama obrazovanja i vaspitanja, i on neke negativne stvari donosi za prosvetne radnike. Prosvetni radnici, sad imate tu nekoliko struktura. Oni koji imaju celo radno vreme, mogu da ostanu bez njega, mogu bez dela radnog vremena, automatski dobijete manju platu. Ako nemate uopšte, recimo, časove ili ste blagajnik u školi, ostanete bez posla zbog sistematizacije, po novom ovom zakonu, znači, oni predviđaju da se plaća samo 65% od plate i to 6 meseci. Obzirom da se kod nas ti tehnološki viškovi rešavaju na početku godine, jer se onda sagledavaju tu negde do avgusta meseca tehnološki viškovi, smanjuje se broj dece, to je realnost, škole neke se zatvaraju, odeljenja se zatvaraju, nemate vi nikad neko naročito rešavanje tehnoloških viškova za novu godinu, jer tu se ništa specijalno i ne desi. A ako bude za 6 meseci, znači samo da može da bude čovjek tehnološki višak, onda na biro, znači nema naknada, nema ništa. Šta će se desiti? Da čovjek u martu mesecu ode na biro i gotovo čim ode na biro više nije u sistemu, niko nije obavezan da mu traži radno mesto, ni u selu, ni u drugom gradu, nigde. Što mislimo da nije u redu. Da bi trebalo, znači, da se to do kraja školske godine makar bude tehnološki višak, tako da ima šanse da u tom novom ciklusu negde mu se nađe posao. Zatim ima problema u vezi
sa tim premeštanjem, na primer, sad direktor može bez obrazloženja da premesti radnika do 50 km od matične škole. Sad, to ima svoje neka opravdanja, ako recimo je u pitanju istureno odelenje. I onda sad vi možete, na primer, naša škola ima istureno odelenje u Sukovu ili šta znam, ove, po selima još ovi učitelji imaju časove, pa zbog sticaja okolnosti da tamo se šta znam upraznilo radno mesto, ovde je neko postao višak, pa da ide, znači na neko određeno vreme. Međutim, ovaj predlog zakona daje dosta široku mogućnost direktorima da po sistemu kazne nekog, znači bez obrazloženja, što ipak nije u redu, nismo, možda čovjek bar dobio obrazloženje neko, je li tako? Nije dobro radio u redu, nije dobro radio, onda će biti premešten da ide malo pod kaznu.